rade ovi što imaju kosu komplikovanu, ali ti tako jako kosu, eto, ovo super. Evo, Marina dvoje kocke. Kaži, ja imam glavo. Neki kafić pored kuće, znaš, izvinj što sam te prekinula, neka Daliborka, lujka drži i sveže, počela je čekati. Sad kako god tražba gleda, nije ni ja bila tamo, tamo, kaže čekaj, idem do leža. Međutim, mi stavljamo od 3 do 6 vrsta paradajza. Znači, paradajz iz konzerve, paradajz ovdje, i kuvamo od 6 do 10 sati. I unutra stavljamo ribicu, onu slanu, umjesto mesa, i ne stavljamo, i tako je. I ovaj, mogu ti reći, ako budeš ikad imao živaca, i ako budeš treo da probaš,